Dobroveče i dobrodošle u novu epizodu našeg serijala Sretno zaposlene jer su tako odlučile. Dobroveče. Evo nas u još jednoj epizodi serijala Sretno zaposlene i ja se zaista svaki put radujem, zaista, jer svaki put imam sjajne gošće i zaista dotaknemo se sjajnih tema koje sam sigurna da mogu da vam budu inspiracija i da nekako osjetite taj zov u sebi, tu iskru u sebi, da zaista krenete da se posvetite sebi i svom poslu i tome kako se osjećate na poslu. Dobro večer! I evo, dok se vi okupljate, u par rečenica samo da kažem svoje iskustva sa jedne sjajne konferencije. Možda ste već vidjeli objavu da sam bila u četvrtak na konferenciji u Zagrebu Mindfulness Leadership, gdje smo učili kako zapravo da vodimo svjesno, a ne stresno. I kad kažemo da vodimo, ne mora to biti funkcija lidera, nego da vodimo prvo sebe, pa svoju porodicu, svoju djecu, svoje najbliže okruženje, pa tako i kolege, saradnike, timove i sve ostalo što imamo na poslu. Tako da je to bilo jedno sjajno iskustvo i mnogo kvalitetnih znanja, mnogo sjajne inspiracije i zapravo potvrda da ovaj serijal i ovo čime se ja bavim je zaista jako, jako važno, jer su svi koji su govorili na konferenciji imali jedan zaključak da stručna znanja, to se danas podrazumijeva. To više nije pod nikakvim, da kažemo, upitnikom, nego sva ona znanja koja ne učimo u školi, naše lične vještine, naše samopouzdanje, naše vrijednosti, ciljeve, naši stavovi, sve su to fine te vještine koje učimo samo radom na sebi, kroz individualni coaching, kroz coaching programe i to je zaista samo jedna potvrda da koliko je važno zapravo da se okrenemo ka sebi i da se posvetimo sebi i tome kako se osjećamo na poslu. Tako da eto, to su moji uvidi sa konferencije. Možda ću vam snimiti jedan live baš samo o tome, jer je bilo to cjelodnevna konferencija, 6-7 različitih ljudi koji su pričali. Bili su to lideri, preduzetnici, zaposlenici, bilo je tu i svih, da kažemo, grupa iz poslovnog svijeta. Eto, dobro večer još jednom zvanično i za sve vas koje ste nove, dobrodošle. Ja sam Kornelija, NLP trener, coach za karijeru i pomažem zaposlenim ženama da donesu odluku i da, pored toga što su zaposlene, budu i sretno zaposlene. A to zahtijeva jedan određeni stav, zahtijeva određena uvjerenja, određene vrijednosti i da zapravo gradimo taj stav korak po korak, da mi zapravo imamo uticaj, da mnogo toga možemo da promijenimo i da je bitno kako se osjećaš na svom poslu, jer tamo provodiš 8 sati svaki dan. I moja večerašnja gošća će sa nama podijeliti koliko je to zapravo bitno, kako to utiče na sve druge oblasti našeg života. Ona je ekspert za tako sjajne stvari. Moja gošća Dinka, koja je također coach, i sada ćemo je pozvati. Vidjela sam da se uključila, tako da dobro večer svima koji se uključujete. Stavite u komentar jedno srce da pozdravimo Dinku, da se zahvalimo što je večera sa nama. Dinka, evo ja ti šaljem poziv sada. I sada bi negdje... Dobro večer. Da li evo me vidite? Jel me vidiš i čuješ? Super. Vidim te, čujem, vidim divnu sliku iza tebe, tako da mislim da smo se dobro spojile, da nam je internet na ruci, što bismo rekle. Tako da, Dinka, kao prvo, hvala ti što si prihvatila poziv da budeš sa nama večeras, da neka svoja znanja i iskustva podijeliš sa ženama koje mene prate, koje uče od mene, koje su spremne da donesu tu odluku i da budu sretno zaposlene, jer je to jako bitno.
Tako da, ja nisam, rekla sam samo da se zoveš Dinka, da si coach, pa izvoli, predstavi se svima koji nas sada gledaju. Dobroveče, Kornelija. Prvo, hvala što si me pozvala. Drago mi je da budem ovde. Da. Dobroveče svima. Ja sam Dinka Vujović i ja sam Holistic Life Coach. Živim u inostranstvu, tako da kod mene je jutro, kod vas je veče. Jako sam srećna što sam ovde i što mogu da podelim moje iskustvo sa vama, jer mislim da je to jako važno. Jako je važno da budemo svesni koliko je bitno otkriti šta je naša zaista autentična priroda, šta je to što smo mi, zašto smo mi ovde, zašto sam ovde i šta je suština mog života. Tako da life coaching, kao što Kornelija zna, je ja mislim prva i osnovna tačka gde ja mislim možemo da krenemo. Jer da bismo zaista znali šta želimo, prvo treba da znamo ko smo. Šta sam ja u stvari primetila i naučila u mom coachingu sa ljudima je to da od detinjstva mi smo programirani sa različitim fiksiranim stavovima, programima, tako da jako često dođemo u neke odrasle godine i ja kad pitam klijenta šta ti želiš, ko si ti, oni jako često to ne znaju. Tako, iz tog razloga imamo problem da krenemo u to da radimo ono što želimo, nego nekako po nekim navikama ili po tome šta su nam roditelji rekli. Mi samo uđemo u neke poslove, radimo ih, nesrećni smo, nezadovoljni smo. To kasnije kreira probleme možda sa zdravljem, sa odnosima. Znači, treba se uvek vratiti sebi i treba otkriti šta je to, ko sam ja, šta ja zaista želim. I to je onaj najteži deo, ja mislim. To je ono kada skidamo sve te slojeve tog luka, gde zaista skidamo sve te fiksirane stavove, naša uverenja koje nas sputavaju, emocije koje nismo u stanju da izrazimo. I to je ono, ja mislim, to je ona prva tačka, to je osnova da bismo zaista krenuli u svoju svrhu, u ono zašto smo zaista ovde, zašto smo mi na ovoj planeti. Tako da to je otprilike onako neka baza. I sad ja bih mogla da krenem da govorim o nekim koracima koji su bitni da se preduzmu, ali ne znam, Kornija, da li ti želiš nešto sada tu dodaš na to, jer ti imaš veliko iskustvo iz toga isto, je tako? Pa isto imam iskustvo i dosta sjajnih gošći. Ovo je 7. epizoda večeras, tako da je sjajno bude poslije, dobijem dosta stvarno komentara, neki savjet, neki prijedlog, jer mi svi znamo da ovaj live ne može napraviti transformaciju u nečem životu. Ali poenta, kao i ova konferencija što sam ja bila u četvrtak u Zagrebu cijeli dan, ja sam došla puna inspiracije, obogaćena, puna nekih novih ideja. I zato uvijek govorim kad gledate neki video, evo recimo ovaj live serijal koji ide svake srijede, nabavite malu bilježnicu, neka se zove poslovni uspjeh, poslovni razvoj, bilo šta, i bilježite neke male stvari i primjenjujte. Jer ovo jeste poenta da vas inspirišemo, pokrenemo, da preuzmete odgovornost za svoj posao. Jer kao Dinka, kao i ti što kažeš, ako ne znam šta ja želim, šta me ispunjava, šta su moje vrijednosti, kako ja da budem uopšte zadovoljna na tom poslu? I onda mi je kriv šef, onda mi je kriv muž, onda su mi kriva djeca, onda su mi krive kolege, onda mi je sam svijet oko mene kriv, a ja najmanje, ja. Tako da, možeš nam reći, eto ti, vjerujem, imaš mnogo godina radnog iskustva, u različitim profesijama. Kakav je tvoj stav sa godinama prema tome da je važno da je žena, kada je zaposlena, da je to, da bude sretno zaposlena. Sretno zaposlena je, da kažemo, metafora za ženu koja je kući, dođe zadovoljna, koja je na poslu uvažena, koja se osjeća da je ostvarena. Znači, sretno zaposlena je samo, da kažemo, metafora za sav taj naš osjećaj koji mi imamo tokom 8 sati i koji nosimo kući, svom mužu, svojoj djeci. Kako osvijestiti to i kakva su tvoja iskustva sa tim emocijama? Pa evo ovako, ja ću iz mog ličnog iskustva da kažem, ja sam
medicinski radnik, ovdje radim u Americi, već 20 godina sam radila, to me je puno ispunjavalo, sam uvek volila da radim sa ljudima. I onda je došao jedan period mog života kada je moj suprug hteo da otvori svoj biznis, restoran, i samo iz ličnog iskustva pričam, i ja sam nekako upala u tu celu priču. A od početka sam osjećala to nije nešto za mene, da ja nisam neko ko voli da bude u restoranu, mislim, što ne znači da je to loše, moj muž to voli, postoje ljudi koji to obožavaju, ali to nije bila neka moja svrha. I ja sam tamo radila s njim, bila sam nezadovoljna, pre svega sa tom atmosferom, s tim restoranom, kad bih došla kući, nisam bila u mogućnosti da sa mojim suprugom to izdiskutujem, pošto je on to drugačije video. Tako da šta se na kraju desilo, ja sam toliko bila puna stresa, toliko sam bila nezadovoljna, neispunjena, da sam onda zaglavila sa zdravstvenim problemom. I to je za mene bukvalno bio jedan moment gde sam ja sebe upitala ko si ti, Dinka, šta ti želiš, i shvatila sam da u nekim mojim srednjim godinama još uvijek nisam izdefinisala tačno šta je to što ja želim, šta je to što ja hoću da radim. I onda sam u stvari shvatila da sam ja ceo život, čak i kad sam radila u bolnici, vodila računa o pacijentima i fizičkim bolestima, da sam ja nekako uvijek privlačila ljude u svoju okolinu koji su dolazili da mi se ispovede, da mi kažu svoje probleme. Na poslu, ako bih sedala na aerodromu, tako dođe mi neki stranac, počne sa mnom da priča. I onda sam shvatila u stvari da je to nekad, da je to nešto što, na čemu bi ja trebala da napravim nadgradnju. Znači, ljudi nekako gravitiraju ka meni da mi se ispovede. I tako se desila ta bolest, onda sam ja naravno shvatila da jedini način kako ću se izlečiti je da moram holistički da se lečim. Znači, nije dovoljno da imam samo lekove, operacije, nego moram zaista da radim sa svojim umom. Jer 95% bolesti dolazi iz našeg uma. Zato što 95% naših odluka u toku dana dolazi iz naše podsvesti. Tako da, ja sam u stvari shvatila onda da ja treba da uđem u tu dubinu, da vidim ko sam ja, šta sam ja, šta ja verujem, šta ja radim. I shvatila sam onda da sam ja po autopilotu u stvari nastavljala one, kako bih rekla, multigeneracijske traume od moje majke, od moje babe, od mojih predaka, i da sam ja trebala to na neki način da prekinem, i da je zato ta bolest došla u moj život. E sad, da ne bih pričala puno o sebi, ja sam onda postala life coach, ili tako radim sada sa ljudima. Najviše u stvari radim sa ljudima koji imaju zdravstvene probleme, ali nije to jedino na čemu se fokusiram, pošto mi dolaze ljudi sa drugim problemima. Šta sam u stvari shvatila? Šta je razlog? Najveći razlog je to što mi, kao što sam prvo rekla, ne znamo ko smo, ne znamo šta hoćemo. Ne shvatamo da je naša svrha ovde, na ovoj planeti, permanentan razvoj, doprinos sebi i drugima. Ako ne doprinosiš sebi i drugima, nezadovoljan ćeš biti. Znači, to je ono. I da bi mi mogli tu svoju svrhu i tu svoju suštinu da zaista materializujemo, mi moramo da živimo u ljubavi, radosti i zahvalnosti. To je osnova za istrajnost. Kada govorimo kasnije, kada budem pričala o ciljevima, kad zaista znamo šta hoćemo, kad stvorimo te ciljeve, mi moramo da budemo u toj ljubavi, u toj radosti i u zahvalnosti. Jer to je jedino, to će biti jedini generator koji će da nas natera da u početku radimo neke stvari koje možda nisu lake, jer da bi nešto novo postigao, da bi bio, kao što Kornelija kaže, da bi bila zadovoljna na svom poslu, ti moraš da izađeš iz komforne zone. I to u početku nije uopšte lako. Tako da, to je prvi korak. E sad, jeste da smo mi duhovna bića, ali mi smo isto tako fizička bića. Mi smo, jel tako, spoj duhovnog i materijalnog. Mi živimo u materijalnom svetu. I ne možemo biti duhovni ako nismo zadovoljni sa našim materijalnim životom. I to se opet vraća upravo ono o čemu Kornelija priča. Biti zadovoljan na poslu, na kome provodimo, jeste. Tako da tu kreću ciljevi. Jel tako? Jel drvo raste od korena, a ne od listova. Znači, moraš znati gde si sa svojim ciljem. Tu treba da kreneš. Zašto je jako teško praviti te ciljeve i ostati istrajan?
E tu dolazimo Senka, ako sad na mogu taj. samo da te Da. samo za trenutak prekinem. Ono Naravno. što ja srećem kroz rad, jer moji klijenti i klijentkinje su zapravo žene i one su uglavnom zaposlene ili su na nekoj sad pauzi između dva posla. Uglavnom radi se na temu, znači taj profesionalni razvoj i postati što zadovoljnija poslovna žena. I ono što je česta prepreka, pa me zanima tvoj stav, tvoje iskustvo, jeste taj naš stav, recimo, a to je za žene, da li na Balkanu radim sa ženama u inostranstvu, ja živim u Danskoj, znači nema veze u kojoj smo zemlji, ti stavovi da ako si zaposlena, ništa ti ne možeš da mijenjaš, šefovi odlučuju sve, vlasnici firmi, vlasnici kompanija, ti si tako jadna, nemoćna i onda taj stav nam zapravo daje priliku da mi i ne moramo ništa. Ja sam u kompaniji, to su vlasnici, to oni sve odlučuju, ja sam jednostavno oslobođena da išta radim. Međutim, moje iskustvo, ja sam sretno zaposlena 17 godina i govori da je zaista moguće uticati na to svoje mikrookruženje, kao što si ti spomenula, te najbliže neke ljude, moj tim, moju kancelariju, moje te neke odnose, saradnike, klijente i tako dalje. Dakle, da bismo postavile cilj, imamo tu prepreku, najčešće taj stav, ja ne mogu ništa. Kako zaposlenim ženama pomoći da se oslobode tog stava koji većina ima, neću reći sve, ali veliki broj žena ima stav, ja ne mogu ništa i automatski ne moram ništa. To je program iz detinjstva. To je ono, ne ističi se. Budi prosečan. Ako se budeš isticao, možeš biti povređen. To je upravo ono. Ostani tu u komfornoj zoni. Nemoj preuzeti odgovornost za svoj život. Jer ako preuzmeš odgovornost za svoj život i nešto ne bude išlo kako treba, onda si ti taj koji kriviš sebe i to je teško. Dok ako ne preuzmeš odgovornost za svoj život, onda je uvek neko drugi kriv. To je opet ta neka uloga da mi nismo u stvari, ne mogu se setiti naše reči, victim je na engleskom, da smo mi ja setiću se. To je opet ta neka uloga gde mi uvek od nekog zavisimo, da mi nismo ti koji možemo sami da uzmemo odgovornost za svoje život, za svoje zdravlje, za svoj posao, za svoje odnose. Znači, prvo to treba prepoznati. To su ti programi. E, tu se radi u odnosu sa sobom opet. Znači, taj odnos sa sobom je jako bitan da bi se ti ciljevi napravili i da bi posle te akcione, ti akcioni koraci mogli da se ispoštuju. I šta tu obično dođe? Dođe strah. Strah je taj koji je u stvari najključniji, ja mislim. Zašto žene naše ne smeju? To je strah. Šta će ovaj reći? Šta će onaj reći? Šta ako ostane bez novca? Strah od uspeha i neuspeha. Strah od uspeha. Ako ja uspem, mnogi ljudi me neće, bit će možda zavidni, bit će ljubomorni, ogovaraće me. Ima toga. Mnogi će misliti, jao, šta ona misli da ona može? Ko je ona? Ili strah od neuspeha. Zato što shvataju da je neuspeh neka greška. Nije. Šta je neuspeh? Neuspeh ne postoji. Postoji samo lekcija. Ok, ovo mi nije uspelo. Idem dalje. To je ono isto što je bitno. Oni kažu, jao, šta ako ovo propadne? Pa šta onda? Bar si krenuo. Uradio si nešto. Pokrenuo si se. Naučio si nešto. Ja kad gledam ovde u Americi, najuspešniji ljudi su toliko puta bili neuspešni. Toliko puta im je nešto propalo, ali su oni krenuli dalje. Iz toga nešto učiš. I to ti dalje zadovoljstvo. Kad si ti stalno u toj istoj kolotečini, to je ono što izaziva nezadovoljstvo, depresiju, a kasnije utiče na naše odnose, na naše zdravlje. Znači, šta reći ženama? Reći im, pre svega, otkriti šta je to što me sputava. Kod mnogih žena je strah. Kod mnogih žena je samopouzdanje, vrednovanje sebe. Da li ja zaista verujem da ja mogu, da ja to mogu. Da li ja zaista u sebe verujem? E to je ono samopouzdanje. Sledeća stvar je tendencija ka perfekcionizmu. Znači, jako mnogo ljudi kaže, e, sad još kad ovo bude perfektno, onda ću da krenem. Počnem da pišem, da, perfekcionizam. Šta je perfekcionizam? To je u stvari
nedostatak samopouzdanja i suđenje sebi. I to smo opet naučili u detinjstvu. Naučili smo da sudimo o sebi, a kad sudiš o sebi, sudiš i drugima. Znači, to su otprilike neke stvari koje nas sputavaju. Znači, šta bih ja rekla mojim klijentima i vama ovde? Pre svega, prvi korak je da otkriješ ko si ti i šta želiš. Onda posle toga da odlučiš šta je to što hoćeš da radiš. I onda dolazi sledeći korak. Zaista raditi na toj svesnosti. Shvatiti da je jako bitno da sebe uhvatiš kada te ti programi, kada te taj autopilot uhvati, jel ne možeš, nećeš uspeti, bla, bla, bla. Znate već sami koliko tih misli dolaze. Znači da se ta svesnost, da se ta svesnost vežba. I onda da imamo akcione korake koje ćemo da pratimo. Jer šta je bitno, to i Tony Robbins kaže, bitna je masivna akcija. Ne možeš ti malo, ti moraš da kad napraviš te programe da kreneš. Znaš ti, Kornelija, i sama. Nema, mora se krene. I to u početku nije lako, ali onda dođe jedan moment kada u stvari shvatiš da ti to možeš i tu u stvari gradiš samopouzdanje i onda ideš dalje. To je ono što je bitno. E sad, u svakodnevnom nekom svom ritualu jako je bitno imati svesku zahvalnosti. Znači, tu treba napisati za šta si zahvalan, jer mi ne možemo da privučemo u naš život, ne znam koliko da smo pametni i talentovani, dobre stvari, ono što želimo, ako nemamo svaki dan tu neku radost, zahvalnost, uprkos tome šta nam se u životu dešava. Jer život je kao talas, jel tako? Biće momenata kada nam je teško, kada će se neke stvari desiti, ali kako mi možemo da naučimo da mi budemo u zahvalnosti i u nekom zadovoljstvu. Neću ja kažem sreća. Sreća i zadovoljstvo su dve stvari. Sreća je na neki način izazvana nekim spoljnim faktorima. A zadovoljstvo je ono unutar nas. Bez obzira šta se dešava, ja imam to unutarnje zadovoljstvo. Ja sam zahvalan u mom životu. Ne znam čemu već. Svako ima nešto čemu je zahvalan. I čak kad meni klijenti kažu, pa jao, da, ja ne mogu da budem zahvalna, ne znam, to i to mi fali. Uvek pitam, kažem, koliko ljudi bi se menjali sa tvojom situacijom. Znači, uvek tako pomislite. I onda druga stvar, ja kažem, lista postignuća. Znači, vaše vrline, znači, talenti, sposobnosti, postignuća. To je isto jedan veliki generator. Kada nam opadne ta energija, kada se osjećamo možda da nismo dovoljno dobri, kad se opet ti programi uključe, onda pogledamo tu listu postignuća, šta smo sve postigli. A jako je teško, dodam samo ta lista postignuća i lista šta je to u čemu sam ja ono idealna, dobra, savršena. Kad sam ja na nekoj edukaciji dobila, pa kaže, ovaj zadatak je bio napiši 50 stvari u kojima si dobra, idealna, onako talentovana, s koje ti stvari idu lako. Ja sam ono uhvatila za glavu, 50. Ja znam skuvat ručak, skuvat kafu, oprat veš, znam računovodstvo, znam coaching, mislim, ono, kad sam na brzinu, međutim, kad stvarno staviš ovaj, na 100 A4 ovako blok i kad god naiđeš od sitnica, odlična sam da usisavam kuću i to je, mislim, počeš od tih skroz banalnih stvari, ne pričamo mi sad o nekom Tesla otkriću i šta ti ja znam. Znači, to je super vježba, dobro si to napomenula, eto, sjajna ideja, zaista, koja može da nas pokrene, koju sam ja eto radila sama, još kad kaže 50. Ono. E, tako da eto zapišite ovu vježbicu i pokušajte da napravite svojih 50 stvari kojima ste dobre i onako kad prigusti, kad padne samopouzdanje, kad pomislimo nije to za mene, kako ću ja, onda uvijek taj svoj blok izvučete i sjajna, to je sjajna vježba, Dinka, jeste baš. Izvoli, nastavi dalje, kad si idem. Da, pa, ne, drago mi je što si svoje iskustvo podelila, zato što mnogi ljudi kažu, pa šta, ja sam ovo... Ne, čak kreneš od detinjstva, nema veze, bila sam, ne znam, dobra u likovno, u matematici, znači kreneš, vodila sam računa svojoj mlađoj sestri ili što god. Znači, sva tvoja postignuća, ništa nije banalno, ne ti malo. To je ono što mi stavljamo na sebe, te granice, to ograničavanje. Ma nije to ništa, to je... Ne. Sve ono što si postigao napišeš i dodaješ i to je ta lista u koju gledaš. Znači, to
Svjetska zahvalnost je jako važna svaki dan. Svjetska, kad ja kažem svjetska zahvalnosti, često me pitaju klijenti, pa šta ako nemam ništa to jutro da sam zahvalan? Da li sam samo zahvalan ili zahvalna za dobre stvari? Ne. Zahvalan si i zahvalna si ponekada i za loše stvari, zato što iz toga najviše učiš o sebi. Znači, to je ono. Pišeš i verujte mi da nije dovoljno samo setiti se toga. Treba to uzeti olovku i napisati. Jer druga je energija kad mi to stavljamo na papir, kad mi to vidimo napisano. Znači, za šta sam zahvalan? Jer tu učimo sebi. Jer zaista, žene drage, naš najvažniji odnos je odnos sa samim sobom. Znači, naš odnos sa nama. A to je najbolji način da o sebi naučimo kroz to, kada pišemo ta naša postignuća, kada pišemo svjetsku zahvalnost i kada vidimo gde i u kojim situacijama u životu mi nemamo jasne granice. Znači, to ću isto malo spomenuti. To naše samopouzdanje, sve te emocije koje nismo u stanju da izrazimo, da iskažemo. Sve to što nas na neki način ograničava. I uvijek treba da se pitamo, kada imamo cilj naše akcione korake, svaki dan treba sebe da pitam kako se ja zaista osjećam, ali zaista, na skali od 1 do 10. Sve što je ispod 7 nije dovoljno da biste privukli u život ono što ste osmislili. Znači, kako, na koji način ja mogu da podignem svoju vibraciju? Da li je to dobro da prošetam, da odem, ne znam, da slušam neku muziku, da odem sa drugaricom na kafu, bilo šta, da odem u shopping, da popijem kafu. Znači, ta svakodnevna vibracija, jedino ste vi ti koji to možete sebi da, da date. Ne može niko drugi, ne može niko s polja. Znači, to je jako važno. Isto tako, jako je važno u toku svakoga dana da posmatramo sebe i da vidimo gde mi prekoračimo neke svoje mogućnosti. Ako me neko pita da nešto za njih uradim, to sam ja jako često radila i većina žena su people pleasers, tako smo naučene. I ako ja osjećam u telu neki grč, onda treba da kažem, izvini, molim te, ali ja to sada ne mogu. To je jako bitno, te granice uspostaviti. Jer ako te granice ne uspostavimo, to nam uzima energiju i to nas odvlači od naših ciljeva. Znači, ne samo fizičke granice ko će da mi dođe u kuću, nego i emotivne. Da li će neko da sedi da mi priča na telefonu 20 minuta nešto što mene zamara, neko ko zaista ne želi na sebi da radi i ko samo crpi moju energiju. Znači, to je jako bitno prepoznati. Jer tu jako mi energije i vremena potrošimo žene. To sam ja. Ja govorim iz svog iskustva i vidim to po mojim klijentima. Šta bih još mogla da dodam tu? Uvijek kažem, svesnost je jako bitna. Znači, mi smo uvijek samo jedni, kako bih to prevela, mi smo uvijek samo one thought away from what we want to achieve. Znači, mi smo uvijek samo jedna misao nas deli od onoga što želimo. Zaista je tako. Jer ta jedna misao, ako je negativna i ako mi nje nismo svesni, ona posle spiralno ide još u gore, u gore, u gore, u gore. Tako. Ali ako smo mi te misli svesni i pitamo sebe odakle ovo dolazi, da li je ovo zaista istina, da li je to nešto što je moj tata pričao ili moja mama ili baba, da li to meni služi ili ne. I onda samo to reformulišemo i napravimo misao koja nama odgovara. To posle kreira dobre misli. Znači, pitati sebe svaki dan, kada pogledaš svoje ciljeve i akcione korake, da li ja ono što govorim, mislim i radim u toku ovog dana ide u prilog mojim ciljevima ili ne? Znači, ja. Da, reci, ja sam se zapričala. Rada, neka se super predivno, da, to je to. A sve te radnje, dakle, zahtijevaju našu svjesnost. Da se svjesno pitam kako sam, da svjesno uzmem blok pa da radim zahvalnost, da svjesno napišem šta su moja postignuća. Znači, čitavo vrijeme poenta je svjesnost. I da svjesno biramo, svjesno donosimo odluke i svjesno radimo neko stanje. I kao što ti kažeš, da podignemo iznad 7,
Znači, ako postavljam neki poslovni cilj, ne moram ja da se osjećam za devet u tom cilju, ali generalno da što ti kažeš, da li prošetam ili popijem kafu ili nekog nazovem ili samo gledam u nebo 5 minuta, bilo šta, znači opet svjesnim radnjama da sebe dovodimo u dobro stanje. Znači, kako god, odakle god, rad na sebi, svjesnost je nešto što nas zaista vodi u promjene i naravno akcija. Izvoli sad, reci nam malo kako da žena postavi cilj kada tako u svom radnom okruženju možda otkrije da nije zadovoljna, možda to nije to, ili možda jeste, ali ono ima osjećaj da bi mogla još nešto. Znamo danas da postoji mnogo načina da pored redovnog posla bavimo se coachingom, da radimo neki marketing, prodaju, da mislim danas ima toliko varijanti u ovom online svijetu i mogućnosti da je to jedna riznica bogatstva, samo nam treba malo inspiracije, ideja da izađemo iz toj kutije, radimo od 8 do 4 i to je to. Uopšte ne moraš da radiš od 8 do 4. Recimo, moja jedna promjena prije 2 godine bila je kada sam otišla na 30 sati nedeljno, znači četvrtkom sam bila slobodna, kako bih napravila prostor pored redovnog posla za coaching, jer je to bila moja dodatna, da kažemo, profesija. I naravno, u skladu sa satima ide i plata ka dole, ali si svjesno donio tu odluku i to ti je sasvim ok. Znači, kombinujem dva posla. Ko kaže da se mora biti puno radno vrijeme na jednom mjestu, imati samo jedan posao, imati jednu profesiju 50 godina ili tako dalje i tako dalje. E sad, Dinka, i evo mogu samo još moram nešto da kažem. Kada sam ja prije 2 godine i nešto jače radila u jednom trenutku na svojim ciljevima, na razvoju svog coaching biznisa, išla na razne edukacije. Dinka je bila moj coach neko vrijeme i zaista sam uživala u radu sa Dinkom i podigla neke svoje granice na jedan viši nivo, osnažila se u nekim, da kažem, oblastima. Tako da je to bilo jedno veliko, veliko zadovoljstvo, iskustvo raditi sa Dinkom. Eto, to sam morala da kažem. Ajmo sad na ciljeve. Hvala Kornelija, hvala ti puno. Meni isto bilo zadovoljstvo da radim sa tom. Ja sam već videla veliki potencijal u tebi. Ja sam vrlo ponosna na tebe gde si ti sada. Tako da je to je ono što treba da bude vama ovde koji ste. To treba da vam bude jedna inspiracija, da svako može, da svi mi možemo, da sudbina nije zapis, već namera. Znači, treba da imam nameru i da krenem. E sada, to što si me pitala, ajde da kažemo, radi žena u firmi jednoj i možda ona i voli taj posao, ali na neki način osjeća da ne napreduje dovoljno da bi mogla više. Opet se vraćamo na sebe. Znači, ja uvek vraćam klijenta na sebe. Nikada nije do nekog drugog. Uvek treba da se pitam, ako kažem sebi, na primjer, ja taj moj šef je, ne znam, ovakav ili onakav ili nekog s kim radim, uvek treba sebe da pitam, zašto sam ja to privukla? Šta je to što ja treba da naučim? Jer sve uvek kreće od nas. Mi smo ti koji možemo da izmenimo sebe. Znači, pitam sebe, šta je to što ja radim da doprinosim ovoj situaciji ili govorim ili mislim da, na primjer, taj šef mene ne vidi onakvom kakva ja jesam, da on ne vidi sve te moje kvalitete. Znači, tu se opet vraća na rad na sebi. I tu je coach jako dobar zato što mi ne možemo da vidimo svoju podsvest. Ja ne mogu da vidim svoju podsvest. Meni treba coach ponekada kada imam situaciju gde ja sam negde se zaglavila. Znači, shvatiti šta je to što ja radim, govorim i mislim, što me drži zaglavljenom ovde. To je, na primjer, kada je u pitanju neki posao koji radimo i ne možemo da napredujemo. Ako radimo neki posao, a osjećamo da imamo neki talenat ili želimo da ostvarimo nešto drugo, onda isto tako možemo da napravimo plan, da kažemo ili ću da krenemo ono sad, da dam otkaz, da krenemo od početka, uzimajući u obzir da imam neke finansijske resurse, da to mogu da krenem. Ako ne, onda možda ću ostati ovde raditi, možda, ne znam, manje sati, što Kornelija kaže, i krenuti sa strane. Imam puno klijenata koji su krenuli svoje talente sa strane i onda samo nadgrađivali na to. Šta je za to opet potrebno? Opet je potrebno to o čemu pričamo, Kornelija i ja, znati šta hoću, a krenuti u to sa samopouzdanjem,
znajući da će strah da bude tu prisutan, i to je ok, strah je sastavni deo toga, ali naučiti na koji način se uhvatiti u koštac sa tim emocijama kada one naiđu, znači te negativne emocije, ne odbacivati ih, ne potiskivati ih, nego naći način kako sa njima da se nosimo. To je znači ta stvar. Isto tako, jednostavno sebi reći svaki dan da ovo je ono što ja želim da radim. I ako neko dođe sa strane i kaže mi, ne znam, što ti to radiš, pa zašto, pa nećeš uspjeti, da ja budem dovoljno uzemljena i sigurna u sebe da ja to mogu. A to samo mi sami možemo. To ne može niko drugi da nam da. Znači, uzimanje odgovornosti za svoj život u svoje ruke. Ne može niko drugi da nam da. I to sve onda posle. Zašto su navike bitne? Znači, čak i naš način razmišljanja, to što verujemo da nešto ne možemo, to su isto navike, to su te mentalne navike. Znači, krenuti i menjati navike. A, verovatno znate da je sada po najnovim istraživanjima epigenetike, naš um je takav da ima tu neuroplastičnost, da mi možemo da menjamo naš um, mi možemo da menjamo naše navike. Znači, da bi se to desilo, iz tog razloga moramo da imamo jasne ciljeve. To je gde NLP dolazi, o čemu je Cornelija isto pričala. Znači, moramo da imamo jasne ciljeve i moramo da imamo jasne akcione korake. I da bi mi njih svaki dan zaista radili, onako kao što sam rekla, masivna akcija, radili ih bez toga da preskačemo ili da ih radimo, mi moramo verovati u sebe i moramo sve ono što sam uzela u obzir, što sam rekla, samopouzdanje, granice, perfekcionizam, naše postignuća, svjetska zahvalnosti. Svako ima neki svoj način kako će to da napiše, ali znači to sve mora svaki dan da se prati, jer to je jedini način da promenimo naviku. Jer upravo te stare navike nas sputavaju. I mi zaista možemo postanemo novi ljudi. To je moguće, ljudi, to je moguće. Ali svako... U svim godinama i u našim srednjim, jer dosta žene misle, aj to ja 40 plus, to radim 20 godina, to se više ne može promijeniti, neka navika i sve. Ali jedan moj trener, on voli da kaže, sve što si naučila mlada, damo ti, možeš i da se odučiš. To mi je onako ekstra. Tako da, eto, neka bude i to jedna inspiracija. Znači, sve što si naučila, možeš i da se odučiš. Šta god da je to. Super, Dinka, odlična. Znači, poruka, zaista, postavite ciljeve, napravite plan. Možda ne morate znati 100% kako, šta, pogotovo ako pričamo o ciljima nekim koji su na više godina, na duži period, ali raditi na svojim ciljevima, jer to je zapravo jedini način kako mi i rastemo. Ostvarujući ciljeve, mijenjamo svoje stavove, vrijednosti, uvjerenja. Mislim, to se dešava neminovno, da kažemo. Tako da je to jedan predivan proces kad se upustimo u to. Super, Dinka, možeš li nam... Da, šta si htjela da kažeš? To sam htjela samo da nadovežem na to što si ti rekla. Znači, krenuti, ne čekati da to bude perfektno. Krenuti, imam taj neki osjećaj, imam instinkt, pratim to i krenem. Nema veze koliko je to malo, krenem. I možda to neće biti ono što ću ja kasnije zaista želiti da radim, ali iz toga će da se nešto novo izrodi. A iz onoga, ako nikakvu akciju ne preuzmem, ako samo sedim u onoj komfortnoj zoni, ništa će se neće desiti. Znači, krenem i vidim što ti kažeš, Kornelija, posle toga se menjaju stavovi, učimo nešto, shvatamo stvari, imamo one aha momente, kvantne skokove i tu je ono gde se mi zaista menjamo. Ali to je svakodnevni rad. Mislim, to je tako. Da. To je ljepota života, da se menjamo, da nismo isti. Ja volim kad mi neko kaže, ja, Kornelija, ti stalno ista, nikad se ne menjaš. To je onako, da kažemo, kompliment, jel? Međutim, iznutra ja bih voljela da se menjam, da nisam ista kao prije 10 godina, a pogotovo ne prije 20. Tako da... Treba da se mijenjamo i lijepo je da se mijenjamo i to u jednom, da kažemo, kvalitetnom smjeru. Super, Dinka. Šta je onako, eto, ti si podijelila svoju priču sa nama, mnogo ti hvala. I ono, evo, što bi žene zaista pozvala da zapamte iz ovog tvog predavanja, znači,
da ne mora uvijek doći do tog nekog momenta da se razbolimo da bismo nešto mijenjali. Da, Hajde da da. radimo nešto prije toga. Jer u neko Jeste. vrijeme, evo i ti i ja smo neka generacija kad prije 10 godina, recimo, coaching nije bio aktuelan. Programi ličnog razvoja nisu bili toliko rašireni, lako dostupni. Ali danas, drage moje žene, individualni coaching, sjajni programi na koje ja i dan danas idem, konferencije i uživo online kako god. Znači, mogućnosti su, eto, zaista, zaista ogromne, znači prema interesovanju i šta nas sve zanima. Tako da koristite to, ne čekajte momenat da mora nešto da se desi. Bolest, otkaz, ne znam, konkurs firma i šta znam, svašta nešto i onda se žene pogube i naravno sve je to mnogo, mnogo teže. Tako da preduzmimo nešto preventivno prije toga, čim malo osjetimo da nešto tu nije baš kako treba biti. Jeste, hvala ti Kornelija za to. Tačno, ne mora svako da dobije bolest ili dijagnozu ili da ima neki veliki problem u životu da bi neke lekcije naučio. Znači, postoji mnogo lakši način. A Eto, na tako. koji način to? Da, a na koji način to može da se postigne? Ja uvek se vraćam na to, na tu svesnost, da budemo svesni, da znamo ko smo, šta želimo i onda da krenemo, da izađemo iz te komforne zone, ali to je jedini način. Pazite, žene, kad se osjećate zaglavljenom, to nije loša stvar, to je samo jedan zov, znači to je samo jedan signal da treba da krenemo u nešto novo, da nas to čeka. I ako ne krenemo, onda se javljaju problemi, nezadovoljstvo, kao što sam rekla, depresija, bolest, problemi u odnosima sa partnerima, sa decom, levo, desno, mislim da ne kažem šta Da. sve. Tako da, tu je bitno. I postoji još jedna vežba koju ja mojim klijentima uvek preporučujem i to je tako izgleda kao trivialno nešto i smešno, ali jako je dobra vežba da vidimo koliko smo mi u stvari u toku dana vrtimo negativne misli. I kao što sam ranije spomenula, iz tog negativnog razmišljanja ne možemo postići dobre stvari. To samo jednostavno po kvantnoj fizici ne radi. Znači, svi mi imamo telefone danas, jel tako? Uzmemo i stavimo u onaj alarm 3 puta dnevno, znači možda negde jutarnje sate u toku dana i onda predveče. Stavimo taj alarm da zazvoni. I kad zazvoni, u tom momentu zastaneš i kažeš sebi o čemu sam sad razmišljala, koja je moja poslednja misao bila ili moj neki osjećaj. I verujte mi da ćete videti koliko je mnogo veći procenat negativnih misli. Kad taj alarm krene, Meni su klijenti govorili, ja sam prvo mislila to je nešto smešno, šta je to sad? I jedna baš žena pre neki dan mi je rekla, jao Dinka, ja sam uvijek mislila sam ja pozitivna osoba. Ja sam mislila ja sam tako pozitivna. Ali kaže, to je sve moja maska neka, to je ono naučeno, da ja uvijek budem pristupačna, pozitivna, nasmejana. Ali kaže, ja kad sam to radila, taj alarm, ja sam shvatila kako sam ja negativna, koliko ja vrtim negativnih misli u toku dana. I onda na tu jednu nadovezujem drugu i treću. I posle se čudim, pa što se tako osjećam? Nemam energije, pa sam nezadovoljna, pa nemam entuzijazma. E, to je to. Znači, ta svesnost. I kada to shvatimo, onda, kao što je Kornelija rekla, ima jako puno edukativnih programa. Danas smo stvarno srećni što imamo YouTube, knjige. Možemo sve to da naučimo. Ali tu postoji još jedna bitna stvar. Postoji razlika između informacije i transformacije. Znači, kad smo svesni da nam treba neka pomoć, je li tako? Počnemo da gledamo YouTube, gledamo video, gledamo ovako neki Instagram live-ove, ali stvari u tome, da li mi to primenjujemo u svakodnevnom životu? Ja imam puno klijenata koji su jako edukovani, znaju puno, ali ne primenjuju to. Znači, ne može, informacija nije dovoljna. Da bi došlo do transformacije, moraš svaki dan da to primenjuješ. E sada, to je nekad teško uraditi sam na svom. Znači, iz tog razloga je coach ponekada jako dobar, zato što videla sam iz mog iskustva, nauče mnoge stvari, znaju, govore mi tu informaciju, znaju više od mene neke stvari. Ali ja pitam, da li ti to primenjuješ, da li ti to radiš? Pa ne, ali ja ne znam kako, ja ne znam odakle da krenem. E tu je coach taj koji može dobrim pitanjima da ih dovede do toga da oni u stvari vide gde oni sebe sabotiraju, zašto oni nisu spremni da krenu. E tu je coaching jako dobar i delotvoran i
zaista je pomogao mnogim ljudima. Ja sam pomogla i Kornelija, kao što ti znaš, ka nekom svom ličnom ostvarenju. Tako da, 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 jeste. I to je važno osjetiti u sebi. Recimo, ja sam isto osoba koja voli coaching, imam svog coacha zato što tako najbolje radim. Kad mi coach da, evo, kad smo ja i ti radile, danas, odradimo sesiju, dobijem neki mali zadatak, ovo ćeš primjenjivati svaki dan, sljedećih 14 dana. Ja nekako kao učenik štreber, odgovorna, ja tu zadaću radim svaki dan, jer ja znam da 14 dana imam susret sa Dinkom ili mojim coachem, nekim drugim, i ja sam tu savjesna i ja to radim. Međutim, čim malo coaching se, da kažemo, razmakne, prođe nekoliko mjeseci, vidim ja gubim motivaciju, ispadam iz te svoje rutine, a ne želim. Ok, zovem coacha, kontaktiram, krećem na sesiju i ponovo upadam u taj lijepi ritam svaki 14 dana i to je ono što mene pokreće, to je ono što meni koristi i to je meni sasvim ok. Da imam nekoga, jer to je način na koji ja sebe motivišem i napredujem i zadovoljna sam i onda mi na svakoj sesiji bude super. Jesi Kornelija, jesi primjenjivala, jesi radila, ja sva važna, jesam. I to mi diže moje samopouzdanje. I onda se to odražava i na rad sa mojim klijentima, moje programe, moje kolege u firmi i tako dalje. Tako da nemojte se libiti toga, pa zar meni treba neko? Eto, treba meni. Ja sam tolike edukacije završila, evo i Dinka kaže, i mi imamo svog kouča, na taj način se motivišem i meni je to sasvim, sasvim ok. Tako da, eto, podrška za sve vas koje ste možda u nedoumici da li meni treba neko, pa mogu sama, pa što moram sama kad lijepo mogu da ovako dogovorim susrete i da lijepo se inspirišem. Super. To si jako lepo rekla, Kornelija, da, upravo tako. Jer znaš kako, znate kako ljudi, mi možemo krenuti u te masivne akcije, ali dođe neki moment, nešto se desi u životu, ne, sa familijom, ne znam, sa onim, i onda nekako opet se zaglavimo. I tu je coach koji dođe da. I onda nas pokrene, motiviše nas. Evo, ja znam jednu, šta nam je Tony Robbins govorio na akademiji, on je uvijek rekao, najuspešniji, najbogatiji ljudi na svetu, svi imaju coachove, svi imaju coachove. On je bio coach prezident Clintonu, ne znam, Oprah Winfrey. Tako da svi najuspešniji ljudi, zato što ne znam koliko da si pametan, edukovan, načitan. Opet ponavljam istu stvar. 95% naših odluka, naših razmišljanja, onoga što govorimo, dolazi iz našeg podsvesnog uma. I mi taj podsvesni um možemo da menjamo, ali za to nam je potrebna svesnost. Znači da taj podsvestan um, on nije negativan, ali da li on za nas radi ili ne radi? Znači o tome se radi. Da li mi možemo da njega promenimo mnoga, kao što sam rekao, te fiksirane stavove, programe, uverenja. E tu je, na tome mi radimo. Znači to je ono što je bitno i to je jako teško u početku bez koča, jer kao što sam rekao, mi ne vidimo taj svoj, tu svoju podsvest. To je ono. I kad se zaglavimo. Tako da, ali prvo možemo krenuti, kao što sam rekla, ja ovdje spomenula sa tim nekim malim prvim koracima, znači krenuti ta naša postignuća, svjetska zahvalnost i posmatranje sebe u toku dana, na koji način razmišljam, gdje su te negativne misli, preokrenuti ih posle, raditi stvari koje nas čine srećnim, napraviti granice. Ja ovo jako često ženama kažem, naprimjer mi imamo sesiju i njoj neko lupa na vrata, pa ja kažem ti si platila za ovo. To je tvoje vreme i tebi sad tvoja čerka od 12 godina lupa na vrata. Pa ja kažem, kad imaš sesiju, ti njima kažeš, porodici tvojoj, ljudi, ovo je sada vreme za mene. Niko ne dolazi da me prekida, da mi lupa na vrata, osim ako kuća gori. Jeste razumeli? Znači, o čemu se tu radi? Pazite, vi ne samo da učite svoju decu da vrednuju vas, da vi sebe vrednujete, jer je to vreme za vas, nego vi učite svoju decu da oni sebe vrednuju. To je bitno. Znači, ta deca jednog dana će reći da, neće bilo ko da dođe u moj život da jednostavno moje granice na neki način ne poštuje. Znači, ja učim to. I plus toga šta to dete uči je, dajte mu mogućnost da donese odluku. Da li je ovo stvarno bitno da ja malo sad prekinem ovo nešto sad hitno ili znači dete počne da razmišlja, da se oslanja na sebe, da mu uvek ne govorimo uradi to, uradi to. Znači,
Te granice ne samo da su bitne za vas i za vaše mentalno i emotivno zdravlje, nego vi na taj način učite svoju decu da oni Da. budu srećniji i ovaj uspešniji i to je jako važno. Tako da... Evo, predivno, predivno. Evo, Dinka, mi bi mogli ovako satima. Evo, da, još, se da. Kraj našeg lajeva. Mislim da si i, ovaj, tokom lajeva podelila zaista 3-4 različita načina koje bi svaka žena mogla da počne da primjenjuje dan po dan, korak po korak. I ne morate sve 4 odjednom, jer to je isto često zamka. Krenemo 4 cilja, postavimo 4 nove navike. To isto ne ide. Znači, izaberi jednu malu stvar, pa implementira mjesec dana, pa drugu i tako dalje. Dinka, za kraj, šta bi bila tvoja jedna poruka, a sve vas koje ste tu, zamolim da stavite jedno srce za našu Dinku, kao hvala što je večeras bila sa nama. I Dinka, jedna poruka za kraj, za naše gledateljke sada i sve koje će gledati live će ostati na mom profilu, tako da uvijek možete da ga pogledate, da zapišete šta je to što je Dinka rekla. Samo bih ovako vam rekla, žene, verujte u sebe, vi ste perfektne već ovakve kakve jeste. Samo treba da verujete u sebe i da idete onim svojim glasom, onim svojim zovom, onom svojim intuicijom i da verujete sebi uvek. I to je jedini put. Znači, odavde, iz srca. Znači, ono što ja osjećam, da verujem sebi, to ja nisam radila, ja sebi nisam verovala. Ja sam uvijek verovala nekom drugom, šta ovaj kaže, šta onaj kaže. Veruj sebi i kreni. Nemoj da se plašiš. Znači, veruj sebi i nemoj da se plašiš. Šta je najgore što može da se desi? Šta je najgore što može da se desi? Jedno da naučiš nešto iz te svoje greške. A velika je mogućnost, ako pratiš ovo što smo danas pričale i ako pratite Korneliju, sve ono što ste od nje naučili, ako to pratite, verujte mi da ćete postići mnogo dobrih stvari u svom životu. Taj put ponekad možda bude trnovit, ali krenuti, verovati u sebe i krenuti. I pored straha, to je ono. I shvatiti da ja nisam moja mama ili moj tata, ili ja sam jedna individua, jedna autentična osoba i ja želim tako da živim svoj život. Znači, to je ono što bih rekla na kraju. To je ono, predivno, Dinka, od srca ti mnogo hvala, evo ne znam da li ti vidiš komentare, mnogo srca ovde leti na sve vidim, strane. Vidim, imamo vidim, i pozdrav iz Vancouvera, eto tako da pozdrav svima koje ste bili sa nama, odvojile svoje vrijeme, svoju energiju i primijenite nešto od ovoga, jer to je cilj ovih live serijala, da vas inspiriše, ohrabri, da krenete u promjenu. Dinka, od srca ti hvala za odvojeno vrijeme, za ove divne savjete, za divnu atmosferu i eto ga, mi se vidimo nekom drugom.